Beogradsko gitarsko društvo je grupa mladih umetnika koja se okupila kako bi sačuvala i proširila kulturu slušanja i sviranja klasične gitare. Ukoliko volite Guitar Art Fest, ukoliko volite gitaru, poslušajte ovaj prilog i nekako vam preporučujemo da se što više okrenete dobroj i pravoj muzici. Beogradsko gitarsko društvo je neprofitna organizacija sačinjena od mladih ljudi koji se bore za unapređenje koncepta klasične gitare. Nastali su 2015. godine sa ciljem da pruže beogradskoj sceni klasične muzike nešto novo. Kad se počne, ono, jednostavno korak jedan ide za drugim, osnovali smo to zvanično, počeli da se raspitujemo kako da organizujemo koncerte, svakako da je to neki naš način da napravimo bolju scenu klasične muzike u Srbiji, da pružimo mladim ljudima priliku da pokažu šta umeju. Igor, Antonije i Lukasa, još pet članova, bore se i radi na očuvanju ovog društva. Koji ima saradnje sa različitim vrstama umetnosti, različitim umetnicima, različitim institucijama i sve to nekako gledamo da napravimo da bude što zanimljivije i što privlačnije publici. Gitara je, kako kažu, specifičan instrument. Za razliku od klavira, violine i drugih instrumenata, prilično je tiha. Kako bi uvo laika moglo u potpunosti da uživa u dobrom i romantičnom zvuku, potrebno je da izvođači imaju odgovarajući prostor. Njihovi koncerti su organizovani u muzejima, pozorištu i drugim adekvatnim mestima, a sezona je počela. Otvorili smo sezonu sa koncertom Miloša Vukovića u Muzeju Narodnog pozorišta. Još jedan koncert nas očekuje takođe u martu, mogu bi već odmah da ga najavim, to će biti Viktor Ilić koji će svirati svoje transkripcije. Mogu već da nazovem to jednim tradicionalnim koncertom, pošto će to biti Viktorom već treći za naše udruženje. I očekuju nas sledećeg meseca jedan koncert u Muzeju Narodnog pozorišta i zatim dva u velikoj sali SKC. Izuzetno veliko interesovanje i što nam je posebno drago. I moram da napomenem da imamo dosta mlađe publike na koncertima, što je interesantno i izuzetno, dakle i sa drugih fakulteta, ne samo vezano za muzičku akademiju, što je jako lepa stvar. Organizovali su i školu gitare. Svako ko je raspoložen može da im se pridruži. Trude se da očuvaju tradicionalan zvuk akustične gitare, tako da ćete, zahvaljujući ovim mladim i talentovanim ljudima, imati priliku da čujete neke davno zaboravljene kompozicije. Veliko zadovoljstvo da ovakvi prosto projekti se retko dešavaju, da se tako klasična muzika u svom izbornom obliku snima, bez neke prevelike postprodukcije, ne podležemo popularnim standardima, prosto se bavimo celokupnom dinamikom i klasičnim instrumentima. Najbolji način na koji oni mogu da prezentuju različite vrste kompozicije iz različitih epoha. Kolega gitarista Viktor Ilić je, na primjer, snimio Bahovu tokatu i fugu koja je, na primjer, na YouTube-u napravila, da kažem, bum što se klasične muzike tiče, dostigla je preko 100.000 pregleda, što je naše veliko zadovoljstvo. To je inače snimak, tako kažem, sa terena, koncertnije, tako da smo prezadovoljni time, jer to prosto publika nema često priliku da čuje, da vidi putem interneta ili uživo. Ukoliko želite ponovo da pogledate neke od priloga, youtube.com kroz Biljana za vas, Instagram Biljana City, naravno Facebook Biljana Obradović Biljana za vas. Mi se vidimo već sledeće nedelje. Doviđenja.